Za 6 godina, koliko RŽD International posluje u Srbiji i realizuje velike projekte rekonstrukcije i izgradnje železničkih pruga, izgrađeno je više od 200 km pruga. U ovom momentu kompanija ne samo da gradi prvu brzu prugu u zemlji, već i detaljno razmatra nove perspektivne pravce razvoja železničke infrastrukture. Čak i u uslovima epidemije, zbog čega su uvođene zabrane kretanja, radi se u posebnim uslovima i održan je tempo radova. O trenutnim radovima, ali i planovima, razgovaramo ovoga jutra sa Mansurbekom Sultanovim, direktorom RŽD International u Srbiji. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I prošli put kada ste gostovali, nismo stigli da pomenemo jedan izuzetno važan projekat koji se trenutno realizuje, zato krećemo od njega. Zapravo u januaru prošle godine je potpisan ugovor koji obuhvata projektovanje i izgradnju jedinstvenog dispečerskog centra za upravljanje saobraćajem vozova u Srbiji. Prvi put će zapravo sistem upravljanja svim železničkim prugama u zemlji biti centralizovan i automatizovan na ovaj način. Zašto je to važno i kako će to izgledati? Da, znate, kao primjer ovaj ugovor, a kod nas nije baš daleko od momenta potpisivanja do fizičkoj realizaciji, zato mogu da i da konstatujem zvanično, već projektantski radove u toku izrada idejnog projekta i u cilju ubrzavanja, zato što takav nalog dobili u prošli posete potpredsednici na mjesto budućeg objekta. Mi sada radimo o faziranju projekta da bi prva faza već ovoj jeseni prošla ekspertizu i mi bi krenuli sa fazom uvođenja izvođača u posao, odnosno sklopanjem ugovora, da bi u proleću sljedeće godine, kako mi kažem, lopatu u zemlju, fizički radovi bi krenuli. Znači, o čemu se radi? Radi se o izgradnji prvo dispečarskog centra, znači izabirali smo mesto zajedno sa investitorom i sa resornom ministarstvom, to je ranžerna stanica Makiš. Izabrali smo radi optimizacije svih troškova postojeće zgrada, odgovara ono nama kroz neki remont i tamo će biti instalirana najsavremena oprema po ruskoj tehnologiji, zato što po inicijative gospodina Vučića, potpredsednici Zorane Mihajlović, bilo organizovano 2-3 poseti i na stručnom i na visokom nivou dispečarskog centra u Rusiji, zato što mi, to poznato, imamo 85.000 km pruga i oni sve bukvalno sa jednog velikog ekrana da ide potpuno kontrola, optimizacija i donesenje odluka. I vaša vlada odlučila da isti sistem, imajući obzir i razvoj i strateški planovi i šta mi do sada već uradili, koridor 10, koridor 11, Tobarska pruga, to su izuzetno bitni koridori. Da, i naravno treba ovde i bezbednost i optimizacija troškova. Da, i to sve, na sve to odgovara to pitanje je jedinstveni dispečarski centar, bukvalno mozak toj zične sisteme koje postoje i razvoje sada u ovim danima nenormalno visokim tempama u Srbiji. Znači, mi sada odvojimo i o tome ćemo pričati u ponedeljak, znači jednu veoma bitnu fazu, to usko stručno rečeno to Beogradski čvor, ali to znači i sam dispečarski centar i prva burma, tako da kažem, a imat ćemo verovatno 3 faze, da bi krenuli ljudi da vidi šta je to i sa tim paralelno, znači, organizujemo bukvalno od oktobra učbeni centar gde vaši tekući i budući dispečeri mogli bi da već vidi taj simulator i da kaže da li njima to sviđa, ne sviđa, da li treba neki softverski, hardverski promen, da bi već u sistemu test drive-a mi bi krenuli sa jesene ovoj godini to da pokazujemo i da kad bude čitav sistem spreman, već ljudi upoznati, već čak i sertifikovani za korišćenje, zato što u pitanju nije samo vozove koje u Srbiji. Srbija je poznata sa tranzitom i teretnog i putničkog saobraćaja. Da. I sada, zbog eurointegracije, postoje veoma, veoma visoki zahtevi. I zbog toga Ruska železnica tu, zajedno sa našim evropskim partnerima, da bi usaglasili sve što imate, sve elemente infrastrukturi sa tim zahtevima. To su, jednom rečem rečeno, interoperabilnost. Znači, uglavnom operator voza koji dolazi, lupam, sa Mađarskoj,
ne treba da čak i prepozna da on prošao geografsku granicu. Brzina 200, znači čisto kabina čita sve oznake, zna sve ograničenje, zna dozvoljenosti sve i znači sve radi kao jedini sistem po Evropi. I svakako što se tiče tog projekta do kraja godine, a bit će poznati svi detalji, pa će se onda i krenuti sa realizacijom. Za sve ovo vrijeme svakako vi niste smanjivali tempo rada ni u Srbiji ni u Rusiji. Šta vam je bilo najteže u cijeloj ovoj situaciji tokom epidemije koronavirusa? Tokom epidemije koronavirusa ja sam smanjio aktivnost što se tiče centrala u Beogradu zbog visoke koncentracije ljudi, ali gradili se toliko bitno. A prvo imali smo i uputstvo i vlade Republike Srbije da strateški projekti nacionalnog nivou, a ovi su jeste koje mi gradimo ovde, da i vlada napravi čitavu podršku, a da tempo radova ne bude smanjeni. I taj gradilište, taj linijska gradnja, ona kao sad, on kad navijen, on radi, a on već bio navijen. Ako stane, on stane, znači izgubiš i ljudi, i mehanizaciju, i resursi, i potom teško da nadoknadiš sve što si ti izgubio. Zato zbog postojeće mere, zbog poštovanja postojećih mere, čak malo nešto i više, to bilo na mom ličnom kontrolu, znači raselivanje ljudi, kontrola znači zdravstvenog stanja na veoma sistematičkom nivou, brza reakcija ako treba hospitalizacija ili dijagnostika, znači 3x4 dnevno, da znači bila taj kontrola i naravno bili i slučajevi, statistika to kaže, znači ona ne laže, ali mi smo toliko brzo reagovali da smo završili sa veoma lakim posledicama, znači samo izolacija, da 10 dana praćanje i čovjek se vraća na posao. I na deonici Stara Pazova-Novi Sad, RŽD International gradi brzu železničku prugu sa brzim saobraćajem od 200 km na sat. I čak, da kažemo, tokom vanrednog stanja je probijen i tunel Čortanovci, što znači da nije bilo zapravo predaha i da se je radilo punom parom. Da. Znači, tunel Čortanovci ima dve cevi i bez obzira na tu situaciju, oba probijenje su čak i sa malo napred. Mogu da kažem da smo sve u toku probijenja bili smo u maskama. Znači, to bilo u toku epidemije, da nije mi zaustavili radovi i sve bilo urađeno na vreme kako bilo obećano rukovodstvo vaše države. I zapravo, zarad udobnosti stanovnika Srbije prilikom korišćenja nove brze pruge, biće izgrađeno 7 pothodnika koji su prilagođeni grupama građana koji su slabije pokretni. Govorimo o platformama za podizanje, jel tako, i liftovima i rampama. I montirane su paneli za zaštitu od buke. Prvi na železnici Srbije ukupne dužine od 13,8 km, a 8 putnih prelaza biće zamenjeni novim drumskim podvožnjacima i nadvožnjacima maksimalne brzine od 235,4 metra. Da, dozvolite da ja počnem od kraja. Znači, neće ostati ni jednog putnog prelaza u klasičnom smislu tog izraza. Znači, nema tog rampe i čekanje kad stoje 10 automobila i svira tebe pozadi. Znači, neće biti prelaza na istom nivou. Voz kako ide, tako ide. Drumski saobraćaj kako ide. To znači ili most ili podvožnjak. Da, sve takve rješenje, to su evropske norme i ova pruga koja je projektovana po istim, ona će ispoštovati sve te norme. Znači, nema više rampe ni na jednom kilometru od toj pruzi. Da, i vi ste korektno prebrojili broj svih objekta, da, i mostovi, i pothodnjaki, čak i do biciklijskih staza, zato što prolazimo i kroz poznate mjesto u Srbiji, to je i Novi Sad, i Petrovaradin, i Sremski Karlovci, i naravno Fruška Gora, koje zahteva neki poseban odnos prema i ekologiji i prema turističkoj infrastrukturi koje tamo postoje. I uskoro bi trebalo da bude potpisan i sporazum o izgradnji brze pruge od Beograda do Niša. Da li ćete i vi biti uključeni u taj projekat? Što možete da nam kažete o njemu? Veoma interesantno pitanje. Do sada mi nismo isključeni, ali nismo mi firma sa koferom i pečatom. Imamo ovde baš jaku mehanizaciju, nije bi ja rekao samo za Srbiju, ja bi rekao za ovaj deo Evropi, da sve novo mehanizacije stoji i mislim to treba da bude nekako iskorišćeno.
već i predsednik i potpredsednica, oni kroz šalu naravno kaže Sultanov, ti si ovde na baš dugi period, da. Ok, šala na stranu, to je veoma odgovoran projekt, zahteva ti puno vreme i zato što određene dionice taj pruge mi već radili, ovde uvek postoji izbor. Ili izgubiš saobraćaj tranzitni, međunarodni, koji donesi veliki novac u kaznu Republike Srbije i radiš to dugo, ili radiš to operativno, bez zatvora saobraćaja, što mi umemo, da, i da začuvaš taj saobraćaj koji postoji, da ne ide, na primjer, kroz Bugarsku. Nemam ništa protiv Bugarskoj, ali da začuvaš ta šta imaš. Ja nadam se da će, kao i uvek, biti donete mudre odluke i mi ćemo postati deo i tog projekta. I koji su još projekti u toku ili šta imate u planu što se tiče modernizacije određenog dela pruge u Srbiji? Da, mi već polako krenuli sa pričom, ima projekt Horgoš-Subotica, veoma značajan za Srbiju, veoma značajan za Mađarsku. Znam da predsednik i Mađarska i Srbija sada priča o tome. Imamo mi tu snagu da realizujem taj projekt. To bi bilo u našem portfolio da, za blisku budućnost. Gospodin Vučić takođe dao nalog i prema Kosovoj, prema Bosni, da bude odrađene pruzi. O kojim deonicama govorimo kada kažete prema Bosni i prema... Da, deonici, ja mislim sada, zato što za sada nema projektnog zadatka i to bio moj sljedeći, znači, korak. Znači, da vi napravite zapravo neki plan. Da, inicijativa gospodina Vučića u toku krajine posete je bila da naši stručnjaki, a mi u okviru naših ruskih železnici imamo poseban institut za razvoj. Znači, one gleda tekuće stanje, razvoj privrede, naravno i geopolitiku gledaju da dobije zadatak i mogu tebe da predlože nekoliko opcije. I mi u ponedeljak, zato što imam sastanak gospodina Pavlova i gospođe Zorane Mihajlović, hoćemo da prezentujemo korak jedan toga, znači plan razvoja kao našu preporuku, kako mi vidimo to. I naravno potom dionica, kilometraža, koliko stanica to će biti, to već stručnjake može da odradi, sve u zavisnosti od toga, od potrebe. Znači, koji fabrici tamo, koji rudniki tamo, znači, kakva će biti klas pruge, kakva brzina, koliko stanica i sve ostale parametre. I poznato je i da se kompanija RŽD International u Srbiji bavi i humanitarnim radom. Šta ste trenutno radili, šta je u planu, kome ste sve pomagali? Znate, mi od početka nekako uzeli jedan vektor da gradimo zajedno, gradimo za budućnost. Budućnost, to je naše dete. I u okviru svakog projekta gde radimo, pravimo baš pravu rekonstrukciju ili učionici ili školi. Već 6 škola bile u pitanju u različitim formatima. Krenuli smo i od kuhinje škole i od mesta gde đake jede. A došli smo do par kabineta i ruskog jezika i do renovacije sanitarnih instalacija, krova. Da, najinteresantni projekt, krajnji put kad smo otvorili sa gospođoj Zoranoj Mihajlović, to bila škola u Petrovaradinu, gde smo potpuno renovirali i opremali računarsku učionicu sa najnovim opremom i napravili renovaciju sportske hale. Da, u takvom formatu radimo. To šta ostane posle nas, posle toga kad mi izađem sa projekta, sa Srbije verovatno, ali to će trajati godinama za buduće pokolenje, za buduću generaciju. I kad smo već kod učenika i kod đaka, rekli ste da su i oni na neki način uključeni u projekte, pre svega oni koji se školuju upravo za ova zanimanja. Imamo li dobrog, mladog kadra, jesu li zainteresovani i da li vam dosta pomažu u ovom poslu? Da, ovdje moram da kažem svaka čast. Mi smo napravili konkurs, krenuli smo sa znanjem ruskog jezika, naravno, ali sa stručne škole, sa saobraćajne škole i oni sada na račun Ruskoj federacije studiraju u Rusiji na 3. i 4. godinama ili razredama, ne znam kako vi to na fakultetu kažete. I svaku godinu za letni raspust oni dolaze ovde kod mene na praksu.
zapravo stipendirate ih da se školuju u Rusiji, ali da se onda vrate u Srbiju da vam pomognu, je li tako? Da, pomogne, ali mi njih stvarno zaposli. Da bi imali prvo iskustva, a drugo još i malo novca u džepu kad dođu u Moskvu. Nije baš jeftin grad Moskva. Da. Tako je. Da. A ovaj put, zbog pandemije, oni nama toliko pomogli zato što već ima taj kapacitet, taj znanje koje je nama potrebno za pokupljanje podatka za projektovanje dispečerskog centra. Znači, dobili veoma jednostavne zadatke. Da, i ja pre par dana sa njima pričao, oni toliko zadovoljni zato što prvi put imali pristup pravom poslu. I vidi kakav rezultat. Znači, oni pokupi podatke, posle nedelje dana gotovo idejno rešenje, posle 10 dana gotov idejni projekt. Oni veoma zadovoljni. Nažalost, ja sada moram od 18. septembra njih da pustim, zato što moraju se vraći i studira. Da, ali to je već 6 ljudi, to je gotov kadrovski potencijal. Znači, to su već menadžere srednjog nekog nivova koji mogli bi brzo da odrasti zato što sada znaju najsavremeniji standardi, a nije to tajna da ima sistem železnice ovde kadrovski deficit. Hvala vam mnogo. Zaista je lepo to što radite i što dajete šansu i našim mladim ljudima i da se obrazuju, ali i da rade u vašoj kompaniji. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala za poziv.